Ovogodišnju nagradu Evropske unije za istraživačko novinarstvo kao prvoplasirani rad većinom glasova žirija dobila je istraživačka priča Ispumpavanje kopa i budžeta autora Aleksandra Đorđevića. Govori o tome kako je i na koji način je država mogla da uštedi najmanje 120 ili 150 miliona evra. Ali, nažalost, priča je bila u centru pažnje, u fokusu celokupne javnosti zbog nastupa i, mogu slobodno kažem, napada premijera Srbije na BIRN kao organizaciju i na ovu priču, koji je poprimio jedne razmere organizovanog napada, gde su se pridružili druge kolege novinari iz nacionalnih medija, pa čak i pridružila se i Svetska banka svojim saopštenjima. Ali niko, baš niko, ni Ministarstvo energetike, ni sama vlada, ni premijer, ni Svetska banka, ni drugi kolege novinari, niko nije demantovao ni jednu činjenicu iznetu u ovom tekstu, niti osporio nešto što je u ovom tekstu iznetu. Tako da je ova priča značajna, ta dva aspekta jako dobro pokazuje, ilustruje kako se srpski mediji ophode i odnose prema temama od jako velikog značaja za građane, za javnost. Optimizam nikog ne bi smeli da izgubimo, sve do onog trenutka dok novinari, što istraživački novinari ili što neka grupacija novinara za koju volim da mislim da ja pripadam, pa i kolege koje ste vi naveli, odgovorno i savjesno rade svoj posao i drže se činjenica i istine u pravom smislu te reči. To je ono jedino što nama ostaje. Mislim da niko sa strane nama ne može dovoljno dobro da objasni ili da kaže kakva je situacija u medijima u Srbiji. Mislim da to mi ovde najbolje sami možemo da vidimo i da osetimo i da je fair da mi sami o tome otvoreno govorimo. Moj opšti utisak da je sloboda govora i sloboda medija u Srbiji ugrožena za njih par godina. Ono što je isto primetno za njih u zadnje vreme, a to je da se mnogi ljudi plaše da razgovaraju i da razgovaraju sa novinarima. Plaše se da razgovaraju i nezvanično sa novinarima. Pre, na primjer, situacija je bila takva da ste vi, koliko god je priča osetljivo, mogli da dođete do nekog izvora, do nekog sagovornika koji će vam bar nešto reći ili objasniti ili dati svoje mišljenje o temi. Sada je teško ubediti ljude da se uopšte jave na telefonu i da se uopšte sastanu i da porazgovaraju s vama na kafi. Mislim da je zavladao neki opšti strah. Mi smo u tom smislu, Srbija je u tom smislu što se tiče tema za novinarski istraživački priče kao Texas početkom 20. veka za naftaše. Znači, te god zavodete i ubodete kran, vi ćete naći neku bušetinu, neku priču.